Gospodine Sveto, molim da se objasnite kako ste dospeli ovdje na psihijatriji. Pa vrlo lako uz pomoć naše policije. Policija me pronašla da smo se svađali ja i moj zet i onda me doveli na psihijatriju na lečenje. Inače ja nisam lud čovjek, a nisam ni glup. Možda sam lud, ali malo sam glup. I evo lečim se sada dok ne prođe terapija. Ja ću morati da ležim ovde. Ja sam vezan kao ono kuće i kad ga komunalci uvate na ulicu. Tako me policija sprovela do odeljenja. I eto sada se lečim. Nemam šta drugo da kažem. Vi ste prava liga. Sve što ne mogu ja da odradim kod ove mlade dame, odradite vi. Samo da su u prvoj klasi. Čekaj, devojčice? A devojčice nemam šta da kažem. Sve su lepe i zgodne i koje u prvoj klasi može da me ima uvijek. Samo da mi namigne oko modo, ja van Zaječara, na Koponik ili na Babin Zub. A može i dalje. Toliko za danas. I direktor sa lica mesta ispred... Kog odeljenja? Ispred neuropsihijatrije, a direktno sa lica mesta sam dopisnik za RTS. To je moja izjava. Neka ode na internet pa neka ljudi čuju kako me policija vezuje listicama i dovodi me na neuropsihijatriju. Smatra i policija da sam nenormalan čovjek. To nije tačno. Ali mu vera ko možda me prokljuvi. Znači da znam ja nešto u životu. Jedan kikiriki i javi nešto za srednju školu. Za srednju školu, sve curice obožavam koje su napunile 18 godine. Svaka može da me ima. Ja nisam teška roba i probu i neću naplatim uopšte. Znači, uradit ću i to besplatno. Ako nađem mane, neću više da spavam sa njom. Tako da neka mi izvede bruka ona koja misli da sam slab bio u krevetu. Nijedan do sada se nije šalio na to. Znači uvek sam odradio posao do kraja. Kam ga Mercedes? Mercedes je u selo, otkazali mu grejači, opet morat će... Kad si kupio nije 200 dinara? Morat će, pa to, takvi malo. Morat ćeš ti ponovo da namestiš 2 grejača. Čim izađeš iz hospitala? Čim izađem iz ovog apsu ovde. Ja sam slobodan, ali to je za mene apsu. Do kad će traje terapija? Pa terapija će da traje još malo vremena dok odluči doktor da me pusti način. Koji doktor te... Doktor Zastanović je specijalista i načelnik je odeljenja neuropsihijatrije. To sve zavisi od mene. A od sve zavisi da li će lepo da me izazove da se dobro digne. Odnosno medicinsko sestra, ne tuđe sestre. Jer one su vrlo zgodne ove u medicini. I najviše znaju o seksu. Ja zato volim seks sa mladim osobama koje radim kao medicinski sestre. Može i od 4. godinu pa na gore. Može i od druga. Na dole. Ma može i od druga, ali to su već mlade neće. Baš ništa ne znam. Pa ja ću da ih naučim, ali nije to to. Bolje da nađemo neku već koja naučimo. Moji drugari su zdravi, kompara da smo im. Ne. Pa dobro, ja zbog Artana cupkam u mesto zato što mi je to leko i opušta mišići. I bistri mi mozak. Toliko. Za danas je dosta.